niko nije mrdnuo! Stavite ruke na šank i ništa ne pokušavajte. Iako me budete slušali, niko neće nastradati. Ti odloži oružje. Viš da je rasklopljena. Dobro, što si ljudi? Čim opustim disciplinu, vidite šta se događa. Šta će mi? Pare. O, pare, ja bi pare. A nećeš možda pivo? Može, može. Evo, nalazimo se u kafani Bumerang, gde je upravo u toku oružana pljačka. Idemo na lice mesta. Ajde, daj te pištolj. Daj te pištolj, ajde. Vidi ga. Je li ovo odjelo dobro za njegovu sahranu? Šta misliš, Bobi? Amali. A? Ajde. Tako je, prijatelju. Pusti se slobodno. Evo ga sad. Dobit ćeš i pivce da smiriš živce. Dakle, mladiću, vi ste htjeli da nas opljačkate. Zašto? Trebale su mi pare. Evo ga, je li molite trebati? Pa svima trebaju pare, sine, samo što si ti izabrao pogrešan način da ih zaradiš. Nije ti ovo kao na filmu. Znam, ali nije mi ni u jednom trenutku palo na pamet da vas povredim. Samo sam... Kaži koliko ti treba para, ne pitam zašto. 100. Šta 100? Pa marak. 100 maraka, ha? Toni, daj mi na zajem 100 maraka, molim te. A ne, nemam, ja sam pukao svu lovu na kume izgoreti kese. Da lažeš, kume, pa nismo ni stigli dotle, šta ti? Te... Gospodine, molim vas, 100 maraka zajem, ha? Ja? Pa ja sam penzioner, sinko. Ako vi kafedžije nemate, ko ima? Ja. Dobro, daj, Bobi, ti. Daj. Ja, uvek se kola slame na mene. Evo ga. Uzmi pare i beži. Oj, ne mogu, sramota me. Šta te sramota? Nije te bilo sramota, pucaš iz pištolja.